časne stvari. I još nešto su imali što je vrlo bitno. 20 nekih pokušaja da bude ubijen, nisu bili atentati, ali ono, prvi svjetski rat, leti metak na njega, spase ga drug iz rova. Pa opet leti metak na njega, pa ga kasnije, pa ga spase pas. Pa treći put ne znam šta, pa četvrti, tako sve do 20. puta. I on sebi kaže, slušaj Adolfe, valjda je sam sebi tako govorio, ako mene metak neće nikako, znači da me Bog za nešto čuva. I onda ubedi sebe u taj mesijanski, da on pred njim stoji neka velika misija, to mi zovemo sindrom hubrisa, a ima ovaj u Srbiji isto. I kaže, znači, mene čuvaju anđeli čuvari, znate? Monstrum koji sebi kaže, i mene čuvaju za nešto veliko. To su također imali ovi iz OSS-a. Ima mesijanske ideje, sam za sebe veruje da je predestiniran za neku veliku rabotu, inteligentan je, dobro govori, dobar je besednik, darovit je, ima kompleks oca, ne zna komu je otac, ima nastranosti psihoseksualne, odlično. To nam treba, taj će da zapali narod svojim paljivim govorima i šta rade. E pa onda su ga lansirali. Ne misli Milana Dadu Topića, mislim da je to jasno svima. Vi ste ovdje stavili čitav spisak poznatih srpskih prijatelja kroz istoriju. Eto da pomenemo samo neke od njih i da date svoj osvrt. A pre toga bih voleo također da podelim sa vama jedan podatak priznati istorijski. Pre 3 ili 4 godine, tokom premijere jednog filma u Sjedinjenim Američkim Državama, su bez znanja gledalaca namjerno puštani talasi niske frekvencije i oko 20% njih je ostalo u bioskopskoj sali do kraja, drugi su imali glavobolju, povraćanje i slične stvari. I šta je sad poenta? Poenta je da je režiser, scenarista i filmska korporacija koja stoji iza toga to podvela pod umetnički performans. I kako smo uopšte došli do toga da uticaj na našu psihu bude nastup Marine Abramović, da se tako izrazim? Ja se ne bavim tim likom jer ona je za mene sa stanovišta moje struke beznačajna. I u svetu taj značaj nije tako velik kao što se kod nas priča. Ali ja sam morala da obradim u knjizi jedno poglavlje koje se odnosi na metode crne psihijatrije prema takozvanim umetnicima. I u prvom delu pišemo umetnicima na koje nisu nikada mogli da deluju. Pazite, imate umetnike na koje nikada nisu, koji su bili isto skloni i depresiji, i melaholiji, i možda nekom suicidu i ne znam, ali, znači nisu ni oni bili mentalno skroz zdravi, ali ta stvaralačka crta koja je u njima bila autentična, jaka, prava, ih je spasla i došlo je do takve obrade da metode crne psihijatrije na njih nisu mogli da deluju. Jer kad čovjek ima zaista velikog dara u sebi, on je, ma kako se mučio, spašće se. E sada, vidite, s druge strane imamo ove, ja kažem znake navoda stavite, umetnike na koje crna psihijatrija jako lako deluje i koji su upravo sredstvo njeno. Ja, kao stručnjak, izvodim zaključak da to nisu stvaraoci, jer da jesu, ne bi metode crne psihijatrije mogle na njih tako da deluju i da od njih naprave nekrofile. I da im kažu igrajte se sa smrću na nekrofilski način, to je performans. Igra sa smrću ne može biti performans, osim u grčkim dramama ili u romanu Kamija ili u filozofiji Jankelevića ili u slikarstvu Goje i Rembrandta ili u poeziji Rilkea ili u romanima Dostojevskog ili u melaholiji, ne znam, Prusta. Da, onda igra sa smrću ili u muzici Wagnera, Tristan i Izolta. Tada igra sa smrću jeste ovaj deo performansa i umetnosti. Ja kažem, to je jedna metodologija, ne bavim se ja ti ljudima. Oni su meni samo primer kako su nesrećno iskorišćeni. E sada, to je jedno poglavlje u knjizi. Ali ovdje imate, što vi kažete, ove srpske prijatelje, slobodno pročitajte te velike. Samo pre, da, hoću da se pozabavimo jednom rečenicom koja stoji na uvodu poglavlja koje je vezano za Bajdena. I tu kaže, nekada u istoriji raznih svetskih monarhija, lukavi savjetnici kraljeva i careva bili bi srećni ako bi imali posla sa nekim izdankom prestola na ivici debiliteta,
jer su u toj srećnoj okolnosti nalazili prostor za vladanje i senke. A to je jasna stvar. Pa mislite da je kralj vladao Francuskom, vladao je kardinal Mazarin, recimo, vraćamo se u taj, da je to 17. valove. Vladao je Mazarin, zašto? Mazarin genije. Mislim, kao i Loyola u Inkviziciji, znate, on je genije, on pravi dijagnostiku. I kaže ovoj budali, ovaj ti je za ovo, ovaj ti je za ovo, ovaj ti je za ovo, i Francuska tad postaje sila. Zato što su pustili pravom dijagnostičaru. A onaj priručnik za političare koje je kardinal Mazarin napisao nekoliko veka ranije, pa to danas treba ovi da pročitaju. Oni ni danas to ne znaju. Nisu vladali ti izdanci debila, oni su uglavnom bili poremećeni, jeli debilni, ili na neki drugi način, pa bilo je svega i svačega, i hemofiličara, i mentalnih bolesnika. To je degeneracija, zašto se među sobom uzimali, to dovodi do degeneracije, znalo se objašnjenje. Ali vlada neko pametan iza, koji je inteligentan, koji je možda i monstrum, i to su ti savjetnici, ili u stvari to su pravi vladari. E, ali ti pravi vladari i senke, koje ja u knjizi na drugi način danas obrađujem, danas su oni nešto drugo, danas su oni vezani isključivo za bankarske kartele i za ove grupe, Svetski ekonomski forum, ne znam, Bill Gates fondacija i tako da, evo imate profil tog, slobodno ovog da kažem, ludaka, većeg ludila nema od tog čoveka neshvatljivo je da jedna velika svetska zdravstvena organizacija iz koje Srbija mora apsolutno što pre da izađe, pa ćemo posle reći zašto ulaze neke liste ovde koje neće imati hrabrosti da to urade, ali o tom potom, nije to više ljudi svetska, a nije ni zdravstvena. Plate im daje Bill Gates. Za njega ste rekli da on nije nemoralan, nego samo amoralan, što bi negde značilo da je za njega sam moral nepoznata kategorija. Potpuno nepoznata. Ja mislim da, dobro, pošto je odrastao čovjek, možete reći uslovno rečeno da je on nemoral, ali ja mislim da taj stvor do 6. i 7. godine uopšte nije introjektovao šta je savest. On nema super ego. Ja mislim da on zaista u ranom detinjstvu nije uopšte introjektovao savest, da on ne zna šta je moral, da on nema tu instancu, to mi zovemo instanca, to je jedan psihološki habitus koji se stvara u ranom detinjstvu da biste uopšte bili čovek. U tom smislu, posle se razvija inteligencija, strategije, znanje, veštine, lukava, što god hoćete. Ali onaj primarni do 6. i 7. ili si čovek ili nisi, to je, ja uvek kažem, skadar na Bojani, emocije su tu, ako ih nema, neće nikad više imati osjećaja za ljude, neće imati empatije, neće biti ljubavi prema ljudima, bit će sve simulacija. Imam utisak da on to zaista, zato ja kažem da je on amoralan potpuno, ali to ne znači da ne bi trebalo da bude suđen, jer je zaista zlikovačka struktura, on je po posljedicama zlikovačka. Dok, recimo, Fauci, koji je takođe opisan u knjizi, taj je introjektovao, taj zna šta je savest, ali neće da bude, jer je on pervertirana psihopatološka osoba, tako da profil Gatesa i Faucija su malo su različiti profili. A ovo profilisanje kod nas, ja sam to detaljno opisala. Da ljudi ne misle da ja samo pišem o nekom Epsteinu ili ludaku Gatesu ili samo Fauciju ili samo Schwabu. Zašto, Schwab je tek posebno, samo on je malo od njih inteligentniji. Ja pišem i o našoj sceni. Vi morate da kažete, ja sam počela sa monstrumima iz sveta, izvinite ljudi, imamo mi monstrume ovde, ajde da vidite kako to izgleda. I zašto su oni tu gde jesu? Jer su oni zato tu gde jesu. Da je to čovek koji ima znanja, doktorat, radove, sagrađene kuće, projektovane zgrade, izračunate teoreme, komponovanu muziku, obrađenu zemlju seljačku, ne bi on bio promovisan. Ali nema posao, ne zna, nikad ništa nije radio, ima nastranosti, ima perverzije, ima, ne zna komu je otac, ne zna šta je, ima maglinu neku, pri tome ima taj SM, sadomazohistički karakter, to je jasno kod Danija, to je ta linija gore-dole, to je stvoreno. E pa takav je potreban, takav je potreban. Onda naravno plitki narcizam i sve ostalo, ja sad ne pričam o tome, sindrom hubrisa svakako i ti likovi u Srbiji imaju sindrom hubrisa. Ja sam uradila profesionalni posao. Ono što je meni važno, to je da ljudi shvate ovde
da ništa nije, kaže, kako nas je strefilo, kako smo se našli u toj situaciji, šta nas je zadesilo. Ljudi, ništa nas nije zadesilo. Sve je to programirano, napravljeno i sve su to operacije. Izbori koji sad možemo i toga da se dotaknemo, izbori koji sad idu u Srbiji su isto operacija. Izbori u Srbiji su dogovor, to su sve frakcije. Svi koji sad idu na izbore, odnosno, ajde bolje da kažemo ovako, svi koji idu na izbore u situaciji u kojoj milion glasača lažnih glasa, jedan, po dva, Srbi sveta ne glasaju kako treba, pod tri, nema kontrolora nigde, pod četiri, nisu sređeni birački spisovi, pod pet, ne glasaju Srbi iz Kosova, pod šest, notari neće dobro. Pa šta ćete? Ko sad ide na izbore? Znači, ko ide? Ajde da budemo ipak malo blaži, da kažemo oni kojima notari neće da overavaju. To su ti koji su možda nešto pokušali. Oni kojima notari hoće da overavaju. To su sve frakcije vladajuće partije. Pa je onda seo taj Maharadža, pa rekao, aj ti, tebi ovoliko, tebi ovoliko, tebi ovoliko, tebi ovoliko, to su izbori u Srbiji. I sad se postavlja pitanje zašto trošiti pare za to? Zašto da se troše pare za to? To mnogo košta ovu jadnu zemlju, kad se zna da su se namestili, da su se dogovorili. I ono što je jako važno da narod shvati, to je da niko od tih ljudi koji sad hoće, oni svi hoće mandate, zašto hoće mandate, što traže posao. Vidite, nekoliko mladih momaka, mlađih od mene, pametnih ljudi, je opisalo zbog čega oni, mislim da je to i Parović ovaj govorio, mislim da je i Srđan Nogo govorio, mislim da je to i ovaj Šarović nešto o tome govorio, i ovi Ujedinjenih naroda Srbije. Mnogi su sad na to vrlo senzibilni i lepo to opisuju, lepo da ja ne ponavljam ono što su oni opisali, izlazne, takozvane izlazne strategije. Ja se s njima potpuno slažem, iako ne znam šta su, gde su bili do sad i kako su se oni koprcali, ali ono što sad, naravno Branko Dragaš i svi ovi koji govore o tom besmislu izlaženja na izbore, pa onda narod kaže, a šta onda? Onda oni njima daju izlazne strategije. Te izlazne strategije su dobre. Mislim da su to dobro opisali, među sobom se svi ne slažu, ali po meni sve što su rekli jeste u stvari komplementarno. Ne isključuje jedno drugo, mogu svi da se slože i da se sve njihove izlazne strategije simultano odrade, prihvate. To ću da kažem, nema tu sukoba. Ako logički razmišljate, i ovo što jedan kaže i drugi, treći, sve izvodivo. I čak u jedinici vremena je sve izvodivo. Ovo sam htjela da vam kažem. Ti ljudi koji sada idu da dobiju mandate, a svi idu da dobiju mandate, dogovor je sa strancima koliko ovaj će svakome dati. Oni ljudi idu da se zaposle. Oni idu da dobiju posao. To su ljudi koji ne znaju ništa drugo da rade. To je jasno ko dan. Kad pogledate njihove biografije, šta bi oni mogli drugo da rade? Jesu oni nešto do sad radili? Većina nije ništa radila. Gotovo je ono vreme kad je u politiku hteo da uđe neki Bakić, koji je bio fantastičan graditelj, arhitekta, pokojni je sad, govorim o ovom što je odlično pričao o Beogradu, koga sam potpuno podržavala, jer sam vrlo dobro razumem, moj otac je bio iz tog sveta, šta je čovjek pričao. Nema više takvih ljudi, taj je gradio po celoj Africi, nema takvih ljudi. On je ušao u političke vode na osnovu jednog velikog dosijeja urađenih stvari. Ima profesora nekadašnjih koji su, pa mi smo čak i u onim nesrećnim godinama prevrata 2000-te imali dva doktora nauka. Bez obzira što smo mi posle videli da su i oni bili naivni, da su politički uradili kako ne treba, ali imali smo ljude koji su imali neku raniju biografiju. Ajde tako da se izrazimo. Sad imate, znači oni su nešto ranije radili. Imali su neko delo, neki rad, jedan je bio profesor, drugi je bio ovo, treći je bio konstruktor, četvrti u redu. Nešto su radili. Neki poljoprivrednik, neki znali su šta je bilo njihovo delo, pa na osnovu toga ulaze u politiku. Sada imate balavce, sad ja decu volim, imam ih i koliko hoćete i studenta i oni mene vole, znači kad kažem balavci ne govorim uopšte pežorativno, ali sada namerno hoću da kažem poentu. Jer mladi ljudi su fenomenalni, ali onaj koji ne zna ništa, ja ga zovem balavac. A onaj koji zna, kaže mladi, ugledni, pametni.